Impossible ljudi, boj mene, ja sam... Kao što vidite po nas u klipu, vjerojatno ste svi totalno šokirani i nemate pojma šta se dešava i kao... Vjerojatno želite da vam objasnim. Uopšte nisam ni pričao o tome nikad, ljudi, pre dva dana se desilo nešto najneverovatnije na svetu. Na ovaj svet je došao... Jo, ti još si mi odreg ljudi, sad ja trebam da budem... Da, da, ne znam ni sebe da sačuvam. Zato sam ja danas odlučio zajedno sa vama da vidim kako je to postati otac, da vidim kako ću ja to da radim, razumete? Da li će uopšte uspjeti, da li... Nije draže, čuti buraz, moni. Okej, mislim da je ovo pravi način da se igrate sa svojim detetom. Ovdje je čale koji lupa glavom o sto i sad... Kaže detetu da on to... Tek da pokaže mi odregu, probaj ti ovo. Mi odreže, buraz, si normalan. Gde mi je kamera? Ja sam najgori šale. Ovaj lik je isti kao Mildred, ljudi, stavite se, ako imamo dalje će on... Šta se dešava? Lik udara svog... Okej, da mene... Mene ovo zabolelo, okej. Sad on ovdje sa mnom gleda i uči da vidi šta ne sme da radi, ali ti jasno? E, što tu? Ako mi udariš joystickom po glavi, više nećeš biti u ovoj kući. Okej, what the fuck? Ovo nije najpametnija stvar koju mogu da radim sa Mildred. Mildred, verujem je, nećemo ovo raditi. Kako bi mi palo sa... Okej. Idemo dalje, nemoj da gledaš ovo. Ogrećemo oči da ne vidi ovo. Okej, šta se ovdje dešava? Lik se tuče za svojim Mildredom, dobro, nemam pojma šta bi ovdje loše mogla snesi, iskreno. Koji gospodin, kako njemu lupio švarčinu glavu? Ovo ne smiješ da uradiš, ti jasno. Okej, nadam se da on sad ovdje sa mnom uči šta ja sad radim. Ako želite u sljedećem videu da vam pokažem kako izgleda Mildred, ljudi, unišite sada like na ovom klipu. Ako video dođe do 80.000 lajkova, pokazat ću vam tačno o kome se radi i ko je tačno Mildred. Mislim, on sedi ovdje sad porad, ali neću da vam pokažem. Znači, bukvalno sljedeći video, ako dođe do 80.000 lajkova, 100% vam pokazujem ko je Mildred. Unišite svi like, okej? U stvar, neće obraz se završiti, znači kao što vidite, jedna bajka je ovdje sa svojim detetom i sad ona treba da pređe preko ovih fontana ili neko će skiznuti, baš ti se... Pazi, gde ti je de... Okej, Mildred, gledaj ovako, ja ti obećam da i ovo tebi nikad neću raditi. Ti sad misliš da sam ja loši ili tako nešto, ali veruj mi da ovo je bukvalno nikad u životu neću tebi da uradim. Ovo je nešto najgore na svetu. Okej, ovo izgleda kao zabavna stvar koju možete raditi sa svojim dedetom, ne znam za vas, ali... Znao se neće da padne. Okej, nećemo to da radimo, brate, veruj mi, nećemo. Ajmo dalje, šta će ovdje da se desi, Mildred? Da li ti vidiš šta je on njemu radio? Znači on bukvalo izlazi i lupa ga po faci kartonom, te mraš, zašto? Zašto to radi bilo ko detetu? Okej, ovo ne smiješ da mi uradiš nikad, jel ti jasno? On je uzeo i šut toga, ufu! Ovo je nešto najgore na svetu, brate. Šta radiš? Zašto? Sada znaš, ovo ne smiješ nikad uradiš, čovječite, idemo dalje. Vidimo šta će ovdje se desi. Ovo je bukvalo najgora stvar koju možete raditi. Ako vas ostavi žena sa svojim detetom, ne smijete nikad im date da preskaču vas jer će biti užasno. Vrlo ćete uredi. Oh no. Šta, gdje mu je stao? Ne, ne, ne. Pa mene, ovo se bolelo. Vidite vi koliki je to čovjek, on je mogo da stane ovdje vama tu. I odlučio da stane na jedno najbolnije mjesto na svijetu ako stane. Pogledaj, uf, uf, uf. Okej, ovdje je kao što vidite deda koji si igra sa svojim decom, tako da ja sam trenutno, znate i sam viš da nisam deda, tako hajmo što će on uradio, ne! Viš, ja to ne bi uradio, e ovo viš, ovo je ovdje čale, on je totalni ludak, ja ovo bukvalno nikad sa tom momčilom, ne momčilom, kako se zove lik? Mildred. Ja posle ovih snimaka stvarno mislim da ću biti najjači lik sa ovim momčilom ovdje. Mildred, ja, ne. Timo, ja ovo bukvalno nikad ne bi radio, pogledaj, ovdje će pasti 100%. Jao bože šta radi žena. Pogle, ona je ostavila gospođa svoju bebu kao što vidite ovdje u ovih kodicima i odlazi, znači skroz samo i sa nekom brdo dole. Ju, ovo je jako loše. Ovo je baš loše, znači nikad ne ostavite onako. Ukoliko budete imali malog Mildreda kao ja, nikad ne ostavite. Ajmo dalje, znači ovdje imamo bebu sa svojom damom i što god, sad ću vidjeti šta će ovdje se desi. A, zabilo mu to. Alo. Okej, ovom ne može da bude loše. U stvari može! Oh, no! Jako pukla trambolina. Pa koliko velik ima kila, jel on ima 500 kila, bure, šta je ovo? Momčilo, nemamo takvih problema. Nemam baš toliko kila da nam pukne trambolina, valjda. Ja se nadam da se to neće desiti, ajmo dalje. Ajde ima što će ovaj čalan uradi, ovdje su kao deca igraju se na dušiku. Pa znao sam! To ne smiješ da uradiš. Jel moguće? Šta je njemu bilo u glavi kad je pokušao ovo... Ja ne znam stvarno. Ne znam stvarno, šta je ovo? Čak mu se i dete sme, dete je došlo bukvalo čale šta radiš i si bolestan. Ne ti brate, on je pokušao da preskoči ovo ovdje i sve bolo. I sebe je bolo, znači bukvalo totalno se slomio lik, ajmo dalje. Ovo čale je napravio svojim čerkama kao što vidite slip and slide. Ne znam šta tačno može loše da pođe ovdje, mislim ono, ili da odbeti ili aaaaj. Jao, okej, nije toliko strašno. Nije toliko strašno, moram da priznam. Ovo nema nigde u blizini, tako da opušteno, ne znam šta će loše da se desi. Okej.
Ne, što hrabu daješ detetu, brate? Ja ne bi sam smeo hrabu da uhvatim. I onda je detetu da uhvatim. Aaaaaah! Ne, njemu pustila bukvalo. Ovo je stvarno bolelo. Znači, ovo je bukvalno zabolelo i mene i momčila i svako. Evo on plaće, nemoj plaće. Ajde da te unesem. Nije momčila, mjera. A da, brate, jel moguće? Evo ti prišli dekse da ne pažu. Dobre, ljudi, kao što vidite, ovo ovde je najčešća stvar. Čekaj, ako imate bebu, date mu prišljenog dekse i to je to. Možete vi usati vašeg ljudi na desert.com/shop odmah sada, jer ih imamo još uvek, ali ne toliko. Znači, uskoro će otići za uvek sa sajta, tako da ljudi, uzmite vašeg prišljenog deksa dok još možete. Sada ne brže i to je cool. Ajmo mi dalje, ljudi. Znači, momčilo, samo ti sedi ovde, gledaj dalje što ne smeš da radiš, a ti jasno. Opet momčilo, druže, lik se zove Miodrag. Jesam opet rekao momčilo. Okej, pazi, ovaj ovde mali lik ima zadatak da razbije svinju gore, kao što vidite, sa bejzbol palicom. Tako da... Jel moguće? Moguće da je odmah čaleta, okej. Ja ne bih volao da se to mene desi, tako da idemo dalje. Idemo dalje, vidimo šta će ovde da se desi. Ovaj lik uči kao što vidite svoji deca da voze... Majste! Opa, deteta su mu pale, jel moguće? Lik je odlučio da ih pusti, ništa ne znaju i kao, slomite se. Čekaj, lik deteta pokazuje kako da razuči neku gumu ili šta već. Ajde, vidimo šta će ovde se desi, znači nema ništa loše. Kaže, brate, ne smeš ovo raditi. Ako ti ikad dam bilo šta slično, ono me ne smeš da uzmeš i da me lupiš ovako. Ovo je sve ne zaboravilo. Okej, ajmo dalje. Što rade ovo ljudi? Znači, bukvalno stave dete na dušek i onda skoče. Šta? Ne stao bi Miodrag htio ovo da radimo, brate. Što kažete, izgleda ovo zanimljivo. Mislim, mogli bi da provamo, ono što ne. Okej, Miodrag još ne zna da hoda, ali kad bude naučio, ovo je jedini način na koji će hodati ukoliko ne želi. Samo tražite nešto što voli i mora da hoda ka tome. Jel moguće ovo? Ovo je ovdje čovek, on je nenormal, zapravo je prepametan, zato što bukvalno dete neće da hoda. Ali evo, kao što ti... Šta? Da, mogu da pretpostavim šta će ovo da se desi, ali izgleda kao loše. Ne! What? Ajau, koji totalni ma... On je odlučio da baci bebu u najdublji sneg ikad. Sada nije mislio da je toliko duboko, ali buras mi je odražao, mi ni nemamo sneg ovde. Ne znam za vas ljudi, ali ovde gdje ja živim u Rockfam gradu još uvijek nije pao sneg iz nekog razloga, tako da... I odra, nažalost, nije ne video sneg prvi put u životu, možda sljedeće godine, izvini. Evo, sad vidiš da video, čekaj da ti vratim. Ovako ćemo te baciti ba... Uj, nemoj plakati, brate, neću te baciti, ono, izvinjam se. Ne sam ništa da kažem. Se pitate zašto mi je ovako užasna kosa, evo zašto. Bukvalo sad imam ovaj problem i ja, razumeš? To je moj najveći problem. Tako da bukvalo ne znam više ni sam šta da radim. Alo, ovo ne smeš da radiš, ti jasno. Znači sad je on to video, sad će 100% to da uradi. To je najgore. Kad pokažete nešto malom dedetu, bukvalo stalo će da pokuša to. Ali nemoj, please, please, nemoj da me lupiš po faci. Možda mi uništi cijelu frizuru. Alo, zbog ljudi, razvalite ovo za sada like ako želite da vidite u sljedećoj epizodi. Ko je zapravo Miodrag? Vi možda mislite da vas ja trolom ili nešto, ali ozbiljno, znači ja sam skroz ozbiljan, ful! Ej, ovo će vratno da bude neka zabavna igra sa svojim detetom, tako da gledaj sad pažljivo, reći mi ako želiš ovo da radimo. Da ću vidjeti, hoćemo se svidjeti ovo, znači on je malo mlađi od ovog lika ovde, teko sad će... Wow, fuck! Ovo je prebrzo, okej, ovo je sad već bukvalo problem, ne pitajte ga. Juu! Okej, ko hoćeš može, on misli što ne, znači on stavi mu vodu i on neće, bukvalno baci u fazonu, ne brate, ne želim ono, fuj, fuj voda, sad to je zabav, sad hoće, okej, baci, što je trolovo, kao usjeći, ali ne, bukvalno je samo bacio. S obzirom da nema snijega, sad ću da pokažem Miodragu kako to izgleda kad zapravo ima snijeg. Okej, zašto su ga stavili ovdje? Miodraže, si lud, neću ti ja staviti ovako ovdje, razumeš ovaj? Sada očekujem, verovatno će propasti ili nešto. O, o, shit! Izgleda mi kao da je ovo dete ovdje prvi put u životu vidjelo snijeg i previše moću. Prvi korak koji je napravio je zapravo pao. Okej, sad ti znaš, brate, da kad kreneš da hodaš po snijegu, razumeš samo da stiš da hodaš, da treba da padneš dole. Kod vas pada snijeg, obavezno me zovite da pokažemo Miodragu kako zapravo izgleda snijeg, zato što nikad neće nikad vidjeti ove godine. Evo i ovo je ovdje gledaci, kao što vidite, prvi put skontao za snijeg i previše mu se sviđa, kao što vidite, srećan je, nemam pojma šta će sad uradi, okej? Neće da se kreće, bukvalo sam... Zapio je glavu. Kao što vidite, ljudaška i snijeg stvarno nije dobra opcija. Ja ovo neću raditi sa mojim Miodragom, da znate samo, ajmo da. Lol, brate, what the fuck? Lik je profesionalni snowboarder, pogledajte ovo. Bez ikakvog problema, lik... Šta? I sam sebi napši. Okej, ovo je cool bil. Tako ćeš Miodraša ti naučiti. Evo sad gledaj, skontat ćeš ti odmah čim staneš, brate. Nećeš pasti, sigurno. Oh, what? Okej, ovo je ovdje challenge skonto kako njegov dete jede snijeg. Okej. Ovo je previše hladno kao prvo. Bez problema li jede snijeg. Okej. Miodraže, gledaj, ovo tu stvar nikad nemoj da pokušaš. Vjerujem, jako je hladno, jako je ružno, odvrtno je. I možda je neki pas odlučio tu da malo podigne nogu i da pokvasi. Da tako kažemo. Ljudi, to je do tog klipa, ja sam se šivali, ukoliko ja sam obavezno, uništite lajk, jer kao što sam rekao, nije nikakva laž, ako dođemo do stvarno 80.000 lajkova, pokazat ću vam kako izgleda Miodrag, i snimit ću definitivno jedan cijel video sa njim, 24 sata s Miodragom, tako da eto,
možete vidjeti to. Kliknite sad ovdje kako biste postali rok tema. Da, ja ću familiju na Balkanu i kako ne biste propustili ovaj najveći video. A ovdje gore kliknite za sljedeći. Tako da gledaj ovako sad. Ja ću da odem iz ove prostorije. Ostavit ću Miodraga sa vama. Lik ako bude plakao neka plaće, ne zanima me, ali vi ćete morati kliknuti ovaj video gore. Tako da Miodraga ostavite u evo ti klišeni tekst. Idemo, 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 id